Dobar dan. Gledajte osvrt na B92. Ja sam Slađana Slavković, a vaša i moja današnja gošća je doktor medicinskih nauka Milka Popović, medicinski biohemičar, ali i prakticionista funkcionalne medicine zaposlena u Beolab laboratoriji. Doktorka, dobro nam došli. Dobar dan, hvala što ste me pozvali. Ja ću sad da malo onako uprostim svoje pitanje, a vi ćete reći da li smo svi dobro shvatili. Neko ko preleži, odnosno dobije virus COVID-19, trebalo bi da stekne antitela koje ga posle štite od toga da ne dobije ponovo isti virus. Ali u praksi izgleda to nije baš tako kako smo mi. Da, znate šta, obzirom da je ovo dosta novi virus, mi ne možemo zagarantovano da tvrdimo koliko dugo možemo imati antitela nakon bolesti ovim virusom. To je nešto što ćemo tek saznavati i tako dalje, ali ja bih samo možda napomenula jednu jako interesantnu studiju koju su prvi Kinezi u junu još mesecu uradili. To je bila mala studija, samo 45 ispitanika. Imali su dve grupe ljudi, znači ljudi koji su imali bolest, odnosno infekciju koronavirusom, nisu imali simptome, znači asimptome, i grupu ljudi koji su imali simptome, i merili su kod jedne i druge grupe antitela u periodu, da kažem, bolesti, to je 14 dana period, i pronašli su da i jedna i druga grupa ljudi je imala antitela. Od 81 do 83% njih je imalo antitela. Zatim su nastavili da prate te pacijente i došli su do zaključka da, recimo, 8 nedelja kasnije, znači kao rekovalescenti, grupa koja nije imala simptome imala samo 60% antitela, dok je grupa sa simptomima imala čak 87%. Ovo definitivno ukazuje na, tada je ukazivalo i sad ukazuje na to, da ne možemo da se oslonimo na one, sećate se, su pričali COVID-19 pasoše i tako dalje, znači to je odmah ispalo iz, kao mogućnost, ali isto tako nam govori o tome da ljudi koji su imali simptome definitivno razviju više, njih razvije antitela. Opet imamo onaj možda 20% ili malo manje od 20% kojima se uopšte ne detektuje antitela. Ali to ne treba da nas obeshrabri. Mislim, generalno to samo može da znači u redu. Ovi ljudi su imali virus, nekako su ga pobedili. O čemu se radi? Da li su samo antitela ključna u borbi protiv nekog virusa? Naravno da nisu, zato što je imunitet jako kompleksan i mnoge, da kažem, imunološki procesi tu učestvuju, to bi imunolozi mnogo bolje objasnili, ali postoji ta ćelijski imunitet, znači gde učestvuju te ćelije, koji takođe nam pomažu da pobedimo virus. Vaše pitanje je takođe bilo da li možemo ponovo da se inficiramo. Da. To je, znate kako, prvi su se pojavili neki slučajevi, čini mi se, u Kini, pa u Koreji, pa smo imali u Evropi, pa čak su i kod nas. Ovako privatno sam ja čula od nekih zdravstvenih radnika da je to se možda dešavalo, ali znate šta, mi još uvijek nemamo podatke tačne da bi to mogli da tvrdimo. Ono što mogu sigurno da kažem je da je, ako imate neki virus i vaše telo izbori sa tim virusom, velika je šansa da ćete imati taj neki imunološki odgovor koji vam neće, znači neće, male su šanse da možete se reinficirati. Međutim, ako se to slučajno desi nekim slučajem, opet mislim, teoretski, ali i logično je, da možda možete da prebrodite lakše tu infekciju drugi Zapravo, put. Zapravo, ako ga dobijemo drugi put, bit će neka slabija verzija. Pa može verzija. Da bude slabija klinička slika. To je nešto što bi ja ovako zaključila, poznavajući, ajde da kažem, taj naučni deo. Međutim, moram samo da kažem da takođe virus, koronavirus, se zadržava u telu jako dugo, i bilo je slučajeva, kao na primjer neki zdravstveni radnici koji su morali da se testiraju redovno, recimo na mesečnom nivou, recimo da su preboleli, 3 meseca kasnije su imali, bili pozitivni. To ne znači da su oni bili reinficirani, nego se vreme zapravo. Da, upravo to. Znači, moguće da je materijal tog virusa, odnosno genetski materijal, se tu našao, nije infektivan, ali PCR testom je bilo moguće to identifikovati. Moram da kažem da i posle bolesti, kod ljudi koji su, znači, preboleli, u fecesu, znači u stolici, se može pronaći virus i do 2 meseca kasnije. Tako da to su sve neke, da kažem, opet puno se novih stvari saznaje, i to je nešto što prosto morat ćemo da, vreme će pokazati. Yes.
A ovi koji su imali asimptomatske ili da kažem blage oblike, oni su, pretpostavljam, u kategoriji, vi ste to zapravo, tako je mislim i rekli, u kategoriji oni koji su imali manje antitela. Jeste, u toj studiji konkretno. A oni koji su teže prošli, oni uglavnom imaju, znači... količinski više. Da. Odnosno, procentualno njih više ima antitela. Sama koncentracija tih antitela, moram samo da kažem da mi još uvek ne znamo koliko je dovoljno tih antitela da kompletno neutralizuje, odnosno ubije, da kažem, virus. Vi možete reći, ok, pozitivni ste, negativni, ili imate tu koncentraciju tu, ali u suštini danas naučnici ne znaju šta je zapravo dovoljno za kompletnu neutralizaciju virusa. To je ono što je jako važno. Tako da sama činjenica da ste pozitivni možda ne znači toliko puno, da tako kažem. Možda samo nam govori da ste preležali. Za sad samo to. I nemamo ni informaciju koliko ta antitela mogu da traju. To je prilično individualno, je li tako? Ja mislim da je to vrlo individualno i da rađene su neke studije, znači 8 nedelja kasnije, znači 2 meseca negde rađeno, mislim da su Kinezi gledali 6 meseci kasnije i tako dalje, ali opet kažem, u Kinu je taj virus došao novembar, decembar, je li tako? Znači još nepuni godinu dana je tu. I zato sad sve kompanije koje proizvode, koji žele da proizvedu vakcinu, se orijentišu na to da proizvedu vakcinu koja ne samo da izaziva imunološki odgovor, već i odgovor tih, taj ćelijski imunološki odgovor koji je takođe važan u eradikaciji virusa, jer ne možemo tvrditi da su samo te antitela apsolutno dovoljna. A doktorka, šta je nešto što bismo mogli, ja znam da vi pratite i učestvovali ste u Londonu u izradi vakcine, šta je nešto najranije što možemo da dočekamo tu vakcinu? Da, to smo prošli put u emisiju u aprilu pričali o tome. Ja sam tada rekla 9 meseci do godinu dana. Sad malo pomeramo to. Da. Sad ću da vam kažem. Trenutno, ja sam baš danas išla na sajt Svetske zdravstvene organizacije gde sam videla ko su kandidati za vakcinu. Ima dokument koji je 7 stranica dugačak. Jako puno, znači, laboratorija radi na ispitivanju vakcine. Ono što koje mogu sad da odvojim su 3 vakcine. Jedna je Sinovac, to je iz Kine. Jedna je iz Oxford univerziteta i treća je Moderna, to je američka kompanija. Zašto kažem te 3? Zato što su to 3 koje, znači Moderna sad tek ulazi u treću fazu kliničkih studija, to je ta zadnja faza. Ove, znači kineska i engleska su već sad u trećoj fazi. Engleska Oxford vakcina trenutno radi kliničke studije treću fazu u Brazilu, gde je epicentar epidemije. Utruga, šta znači treća faza? To je praktično faza gde se radi na mnogo većem... Znači, ova vakcina, na primjer, prošla je sve one važne stepene provere u smislu bezbednosti, efikasnosti. To znači da je to već bilo na ljudima? Da, to je bilo. U prvoj i drugoj fazi je bilo testirano na manjem broju ljudi, različitih godišnjih, znači mladih, starih, deca i ostalo. I njena efikasnost je donekle testirana, bezbednost pod obavezno, a ovo treće fazi se gleda mnogo veća populacija ljudi. I tu je idealno testirati ljude koji se baš nalaze gde je epidemija, zato što je velika šansa da će se zaraziti. Tako da trenutno, ja ne znam sad koji je broj ljudi, mislim da je preko 8000 ispitanika konkretno u Brazilu, možda se to sad i povećati, govore da će sad raditi i u drugim zemljama gde je epidemija. Tu se, znači, vakcinišu se dobrovoljno ljudi i onda se ti ljudi prate narednih otprilike godinu dana, možda manje, da vidimo da li će se zaraziti. Znači, to je jedini način da vidite da li je efikasna, mislim, prosto to je put. I to nije jedini način, ali u ovom slučaju, pošto je pandemija, da. Tako da neke procene su da će, konkretno Oxford studija se završava sad u kraj jula, avgust, i mislim da bi oni već u septembru mogli da imaju neku, kako da kažem, neke prve informacije, jer treba da obrade određenu, da kažem, rezultate, da vide, da sumiraju sve kako to sve ide. Sad, naravno, vakcina nije efikasna ako vi morate da pacijentu date 3-4 puta vakcinu, ali tako, znači, poenta je da bude što manje vakcinacija jednom ili eventualno 2 puta da se čovek vakciniše. Tako da, to je ono što treba da se takođe zadovolji. Ja znam da su firma Moderna je baš govorila, za sada imaju vakcinu koja bi morala 2 puta da se da, da bi imala efekta. Tako da vidjet ćemo, mislim, to su sve... Nije tako strašno 2 puta. Nije strašno, ali generalno, mislim, kad će biti, mislim da je to prva
prvi kvartal možda sledeće godine najpre možemo da očekujemo eventualno neku, da kažem, da se veća populacija vakciniš. A izvesno je da će biti kao sezonski grip, znači da se dobija jednom ili više puta godišnje. Nema sticanja trajnog imuniteta. Mislim, sve da, što smo sada pričali ukazuje. Apsolutno da. Pa govorilo se i ranije o tome, virusolozi su pričali da najverovatnije ovaj virus on ne mutira tom brzinom, ali mutira, jel? Tako da u tom smislu bi verovatno to bilo godišnja vakcinacija, možda jedan put dve godine, sad to opet stvarno malo je nagađanje, ali uskoro ćemo sve to znati. Ali može virus da nestane u nekom trenutku, da prosto se ugasi? Kao što se desilo sa SARS, odnosno SARS-CoV-1, to su svi očekivali. Ovaj virus nije pokazao da će da šta više da nestane, ali ono što je mislim dobro, mislim dobro i loše, mislim u tom lošem je dobro, jer taj SARS-CoV-1 koji je bio pre 17 godina pokazalo se da ljudi koji su preležali taj virus imaju da kažem ukrštenu imunizaciju, odnosno imuni su donekle i na ovaj novi virus. Što znači da su ta dva virusa stvarno dosta slična. Tako da, eto, to je recimo interesantan podatak koji je takođe govorio u prilog da nisu samo antitele. 17 godina kasnije je teško da ćete imati baš samo antitela, nego su upravo to one memorijske te ćelije koje su važne u imunitetu da napadnu virus kad ga prepoznaju. Tako da, vidjet ćemo. U svojoj prilici samo nam to ostane, uvijek vidjet ćemo da, kako će se sada razvijeti. Ja ću samo još da vas vratim na vakcinu. Slušala sam vaše kolege sa Torlaka kada pričaju i sad doktorka kaže kvalitetna vakcina mora da se ispituje 10 godina. Naravno, to ne pričamo o uslovima u kojim smo se mi sada našli, svetske pandemije, ali a vakcina svakako, svi smo svesni sada već očigledno da bez te vakcine nemamo kut, ali ne može da se pusti u promet, a da nije apsolutno bezbedna. To je istina. Naravno da ne može da se pusti u promet, a da nije apsolutno bezbedna, ali ono što moram da kažem da je tehnologija, pa sam tim i ta medicina i uopšte istraživanje vezano za vakcine mnogo uznapredovalo. Problem najčešće kod ispitivanja bilo kakvih, pa i vakcine, jeste su finansije. I vi imate institute, laboratorije koje to rade, nemaju ni jednu farmaceutsku kuću koju podržava u tom testiranju. I to usporava takođe proces. Druga stvar, kao što sam rekla, tehnologija je uznapredovala. Evo recimo profesorka Sara Gilbert iz Oxford univerziteta koja sad radi na ovoj vakcini, ona već 20 godina ispituje taj njen ChAdOx1 vektor, to je adenovirus vektor, i njega je koristila za neke druge vakcine, za influencu, za malariju, ispituju HIV, vakcinu za HIV i tako dalje. Tako da ona taj svoj vektor, odnosno taj, da kažem, deo vakcine koji ima važnu ulogu i sad u ovoj korona vakcini, oni su već ispitali njenu bezbednost, ispitali su njenu efikasnost kada je u pitanju odgovor imuniteta na taj vektor. Tako da su mogli da preskoče dosta nekih, da kažem, stepenica i Astra, kako se zove, Astra Medica, ne, nije ni važna, farmaceutska kuća koja je sponsor njihov, se jako zainteresovala, uložila veliki novac u dalje studije i ona sama kaže da je to njima jako ubrzalo proces i ona nije imala ošto onda problema da organizuje tu drugu fazu ispitivanja na ljudima, pa sad i tu treću u Brazilu. Tako da se dosta toga vrti, nažalost, oko financija. Obzirom da je sad pandemija jedno, da kažem, vanredno stanje u svetu, naravno da su sve oči uprete u to da li će se vakcina pronaći i farmaceutske kuće rade na tome da... To što je komercijalno, naravno, ne mora da znači da je loše, ali se podrazumeva da će ostvariti. Su to ogromni profiti koje će oni koji naprave, naravno da znam da ne znate baš cifre, ali... Ono što znam da u slučaju Oxford vakcine uloženo je jako puno novca, ne znam sad tačno cifru, ali će za 2 biliona doza, znači za toliko doze, i to će biti non-profit, to kaže profesorka Gilbert, da će to biti taj, da kažem, ta proizvodnja će biti non-profit, zato što je cilj, naravno, da dođu do nekih rezultata i da to, ali posle će verovatno takve kompanije, naravno, da će profitirati kao i svaka farmaceutska kuća za svaki novi proizvod. I to je normalno. Da. A recite mi neke, ja ću slobodno da kažem,
skoro pa gluposti koje ovako čujemo, tipa kroz tu vakcinu šta sve možemo, pa između ostalo da nas čipuju i jesu takve stvari isključene, kao postoji li to u nekoj teoriji? Da, da, ljudi, običan, da kažem, svet koji... Koji naravno poznaje medicinu kao naravno, vi. Da, imaju bojaz, da li je to sad, neću da se vakcinišem, kako je to vakcina, da li je bezbedna, čipovaće nas i tako dalje. Ono što, naravno, ja stvarno sad nemam tu, ja mislim da su vakcine od uvek bile, da kažem, ipak su zaštitile toliki svet od tako teških bolesti, kako bih rekla. Sad konkretno za ovaj virus sigurna sam da ukoliko bude bila vakcina ovaj, proizvodnji, da će tu glavni, da kažem, korisnici te vakcine biti najpre stari ljudi, ljudi sa komorbiditetima, znači razni hroničari i ljudi koji treba prvi da se zaštite zbog ove infekcije. Tako da nemam problem s tim uopšte. Naravno. Kada smo pričali ranije o kolektivnom imunitetu, a da li je to sada nekako, kako da kažem, palo u vodu time što postoji mogućnost da se virus dva puta preleži ili nema veze? Kolektivni imunitet može da se stekne u nekom trenutku i da tako se prevaziđe? A sad ću vam reći, opet se vraćam na studiju, zato što je ta studija izašla početkom jula. Velika španska studija je rađena na skoro 52.000 ljudi. U ono vreme kad je Španija bila u najvećem, da kažem, onaj epicentar epidemije, pandemije i tako dalje, tada je znači testirano skoro 52.000 ljudi. Testirano koristeći dve metode testiranja antitela. Jedna je ovaj brzi test, point of care test, koji nam je svima poznat i kod nas se koristi, a drugi je imunohemijski test, to je malo onako, da kažem, opet jedna metoda kojim se takođe određuju antitela. Ono što je pronađeno je malkice poražavajuće što se tiče koliko je ljudi zapravo imalo antitela. Kad gledamo, to je u stvari jedna epidemiološka studija, verovatno jako interesantna epidemiolozima, ali ja gledam sad ovaj drugi aspekt antitela. Znači imamo 5% španske populacije je zapravo pokazala da ima antitela, gde u stvari su zdravstveni radnici imali najviše, to je 10% njih je, da kažem, ima. I populacija preko 65 godina ima 6,7, a populacija, na primjer, od 0 do 19, samo 3,4. Tako da, a što to ukazuje zapravo? Da, pa mislim, ukazuje nam na to da to je ono što ja verujem, je da, ok, to je mali broj, mislim, mali procenat populacije, ali ja i dalje tvrdim da nisu samo antitela ključna za neku, da kažem, da se uopšte od toga osiguramo da nećemo dobiti virus. Tako? Moram samo da pomenem, ima još jedna studija u Singapuru, rađena baš su hteli da testiraju, ne samo antitela, nego su upravo testirali ove ćelije, koje su isto važne, ali one ubijaju inficiranu ćeliju u telu i pokazali su da svi inficirani su imali povećane te ćelije, odnosno specifične te ćelije za SARS-CoV-2, odnosno COVID-19. I oni su upravo ukazali na to da ljudi koji su preležali SARS pre 17 godina takođe mogu imati zaštićenost od ovog novog virusa. Tako da, opet kažem, nemojte, stalno pričamo o antitelima, ali tu ima još drugih mehanizama o kojima ćemo tek malo više saznati, nadam se uskoro. U nekom narednom periodu. Da. Ja ću još jednom da vas vratim na vakcine. Negde ste vi to i rekli, ali ja ću ipak još jednom vas onako, kako bih rekla, a bukvalno pitati. Nekako smo navikli da neke medicinski, što ne znači da smo u pravu, ali prosto tako razmišljamo, tako smo, jel, decenijama učeni, da najkvalitetnije medicinske stvari dolaze iz Amerike, Nemačke, Britanije ili sad već da ne nabrajam. Zapadni svet, da. Sada se vakcine prave i sami ste pomenuli da su Kinezi možda i najdalje stigli, pominje se i Rusija, čini mi se i Indija da se negde isto dobro kotira u brzini. Da li je bitno odakle će vakcina stići? Da li svaka od tih vakcina iz koje god zemlje da dolazi, to sam zapravo već pitala kada sam rekla da li svaka mora da bude, ali evo sad da izgovorim i u zavisnosti od iz koje zemlje dolazi. Pa znate šta, ja ne bi zanemarila Kineze, znate ono, ranije se pričalo, kineska roba nije tako kvalitetna i ostalo. Ovo je nešto međutim, drugo je zato što Kina je jako uznapredovala i u tehnologiji, u medicini, stvarno jeste. I kad sam pogledala na toj listi Svetske zdravstvene organizacije, preko desetina kompanija, odnosno laboratorija, upravo iz Kine radi na
pravljenju vakcine. Tako da ja uopšte njih ne bi ignorisala i ne mogu da kažem da su oni loši od Engleze. Sad sam se setila firme AstraZeneca, ali nema veze. Ne bi rekla da su sad oni bolji ili ne znam, Pfizer sutra i tako dalje. Opet kažem, bitno je da ti rezultati budu, kako da kažem, da je bezbedna, da je efikasna, to je suština. Znači, da je kvalitet vakcine dobar. Da, a ne odakle zapravo. Apsolutno. Čak sad i Japanci prave, naravno, oni su uvek isto poznati po svojoj tehnologiji. Ali hoću kažem, ne treba tako da gledamo, ne treba da imamo tu bojaz. Ovo o čemu mi pričamo i moje kolege sa prve televizije su se bavile time, pa da li imamo antitela na koronavirus, možemo zapravo i otkriti u laboratorijama, serološkim testovima, a Institut za primenjenu nuklearnu energiju proizveo jedan takav test. Ko sve može da se testira i koliko to košta? Jutros je otišla da proveri Milica Milovanović, koleginica iz jutarnjeg programa Prve televizije. Mi smo razvili, dakle, ELISA test. ELISA test se koristi za detekciju antitela, odnosno za serološko testiranje prisustva infekcije ili dokazuje, ako detektujemo IgM antitelo, prisustvo IgM antitela, znači bez prisustva IgG klase antitela, znači da je u pitanju neka akutna infekcija i da ste trenutno inficirani i da potencijalno možete da prenesete virus. Ukoliko se detektuje prisustvo IgG klase antitela, znači da ste nekada bili u kontaktu simptomatski ili asimptomatski, ali da svakako imate neku vrstu zaštite od nove infekcije. Ono što je zanimljivo jeste da ste vi pratili kako se kreće nivo antitela u organizmu ljudi koji ste, kada ste testirali prvi put, kada poslednji put, kako to izgleda? Mi pratimo određeni broj ljudi kroz vreme i ono što je interesantno da su naši zaključci zaista drugačiji od svega što možemo da pročitamo i u medijima, ali i u stručnoj literaturi, a to je da nije uočen pad nivoa antitela nakon 3 meseca, kako je mnoga istraživanja tvrde. Pratili smo određene pacijente, evo, od početka talasa, dakle, to je već nekih 4 meseca, i tog pada nije bilo, ne samo da nije bilo drastičnog pada, nije bilo pada koncentracije uopšte. Ko sve može kod vas da se testira? Kakva je ta procedura? Da li se dolazi ovdje? Gde se uzimaju uzorci krvi? Tako je. Institut INEP prima pacijente u Banatskoj 31B u Zemunu, ali ima ispostave i u Svetozara Markovića laboratorije INEP na Slaviji, kao i u Surčinu. Dakle, svako na lični zahtev može da uradi ove analize, da zahteva da se uradi samo IgM ili IgG zajedno. U svakom slučaju, ono što treba pacijenti da znaju, to je trenutak kada je dobro zatražiti ovo analizu. Određeno vreme je potrebno da se antitela kao odgovor na infekciju virusom stvore. I ono što smo mi primetili da je najbolji trenutak nekoliko dana nakon pojave prvih simptoma. Kod nekih ljudi će se antitela razviti i nešto malo ranije, tako da mi možemo da kod određenog broja ljudi detektujemo prisustvo IgM antitela i pre pojave simptoma, ali ono što je definitivno sigurnije jeste nekoliko dana nakon pojave simptoma. Doktor, ja ću vas zamoliti malo da nam pojasnite, sad kad kažemo IgG, IgM, nismo mi baš sigurni šta smo tačno čuli, pa da nam kažete zapravo detaljnije šta su. To su, znači, IgM, imunoglobulin M i imunoglobulin G su u stvari antitela. Znači, prvo se uvek stvaraju IgM antitela kada je akutna infekcija. Znači, obično, koliko ja znam ono iz literature, da to bude otprilike 3 do 5 dana od prvih simptoma. I kasnije se stvara IgG antitela otprilike 10. do 14. dana, kada u stvari taj IgG antitela ostaju duže u krvi. IgM govore o tome da verovatno infekcija sada IgG da ste imali, ali vi možete biti pozitivni i na jedan i na drugi o antitelo, i kasnije, zato što IgM polako pada. Ali ono što je jako važno, ali ovdje se nije napomenulo, o kojim testovima mi govorimo? Testovi na antitela, koje antitela? Jer virus ima mnoge komponente u sebi. I koje testiramo? Testiramo na koje proteine od tog
virusa. Zašto to govorim? Zato što zbog ove pandemije stvorilo se jako puno različitih analiza na tržištu svetskom. I pravili su, razne kompanije su pravile različite testove na različita antitela. I ono što se pokazalo najefikasnije, najverovatnije, jeste da se gledaju antitela na taj S-protein. Uh-huh. A šta je S-protein? To je, znate kako izgleda virus? On je kao loptica i ima one kao bodljice. Kao bodljice. Na tim bodljicama postoji protein koji se zove S-protein. On se kači zapravo za receptore ACE u plućima, znači i tamo gde on, način kako on, i uopšte on tako ulazi u ćeliju, jel? Znači, on je najbitniji, njega prvo prepoznaju naša antitela, taj S-protein. Tako da, meriti antitela na S-protein je možda bolje, ja bih rekla, zato što onda dobijate informaciju da imate ta antitela, a ona su najverovatnije odgovorna za neutralizaciju samog virusa. Čak jedan naučnik rekao da je možda dobro raditi kombinaciju različitih komponenta virusa, na primjer i nukleus, nukleodni protein iz nukleosa, znači sredine virusa, pa ne znam, razne te proteine na virusu i tako dalje, i onda uraditi takav test. Tako da, to je nešto što vi, svaki građanin ima pravo da pita laboratoriju na koja antitela, na koji protein radite. S-protein je možda po meni test izbora. Iskreno. Znači, da, kada tražimo S-protein. Pa, na primjer, da. Da. A recite mi, zašto, na primjer, na granicama, zašto nam traže PCR test? Sad, ja ću sad to malo, zato što ne moraju gledaoci da znaju o čemu pričamo, zapravo traže onaj test koji se tako radi iz nosa i iz grla, a ne onaj brzi koji iz krvi možemo da uradimo. Zašto se ne priznaje taj kada i taj iz krvi pokazuje akutno stanje? Jeste, ali iz krvi pokazuje, kao što je i ova koleginica iz INEP laboratorije rekla, da pokazuje tek kad dobijete simptome, pa nekoliko dana kasnije. Znači, dobro, naravno, pretpostavljamo da ne biste krenuli na put ako ste bolesni, ali PCR test može da detektuje i ako nemate simptome. Znači, prosto to je odma i sad. I vi gledate taj genetski materijal virusa i prosto to je za sada, da kažem, ajde, zlatni standard test za ovaj virus. Aha. A recite mi, koje neke biohemijske analize, odnosno kada damo krv, ukazuju na prisustvo virusa? Ja koliko znam, limfociti, leukociti, ili tako, ukoliko... Da, sad ću da vam kažem. Na različite viruse može telo drugačije reagovati. Ali ono, krvna slika, kad pogledamo krvnu sliku, ono što je tipično, da kažem, jako je teško sad, ne možemo mi iz krvne slike pogledati parametre, reći aha, to je korona, ali... Aha, znači ne može baš tako. Ne baš, ali već iskustvo neko govori da ljudi koji su zaraženi virusom najčešće će imati pad belih krvnih zrnaca koji se zovu limfociti, vrlo često će imati povećane, opet druga vrsta belih krvnih zrnaca koji se zovu neutrofili, leukociti takođe, ukupni, znači leukociti mogu biti i normalni i povećani. To je sad od pacijenta do pacijenta, ali da kažem, limfociti su onako baš, da kažem, karakteristični da budu niži. Takođe, CRP bude malo povišen ako je tok bolesti kasnije, ako je, da kažem, loše stanje, klinička slika, možda bude i mnogo, mnogo veći. Čak i drugi parametri kao što je interleukin 6, to je jedan citokin koji se takođe određuje u krvi pacijenata, ali to je najčešće u bolničkim uslovima i tu se prati onda tok bolesti. Jer ako interleukin je 6 jako visok, onda to prognoze za tu bolest mogu da budu ozbiljne komplikacije. Tako da, ono što ljudi mogu sami u laboratoriju da urade je krvna slika i, da kažem, CRP, eventualno transaminaze, dešava se da ALT, to je marker za jetru. On može isto da bude malo povećan i to bi bilo onako od ovih osnovnih. Ali mogu da budu mirni, da kažemo, sve te koje smo pomenuli, a da ipak čovek ima. Znači, a da ima simptome ili da nema simptome? Ako, na primjer, nema simptome. Pa onda to najčešće će biti mirno. Aha, znači... To je neka moja procena, da bi bilo verovatno mirno. Mislim da mora da se malo pobuni imunitet da bi se nešto dešavalo i na nivou kliničke. Ali ako već nešto osjećamo, posumnjali smo... Možete da uradite apsolutno krvnu sliku, CRP,
i možda neku najosnovniju biohemiju, čisto da vidimo gde ste, šta ste, ali generalno, da kažem, CRP i krvna slika su analize koje se u domovima zdravlja najčešće rade za neku trijažu, gde oni onda na osnovu toga određuju da li će pacijenta testirati na PCR testom ili ne. To je neka prva stvar koja se radi. Naravno, podrazumeva se da se ode kod lekara, nisam da misle da se lečimo. Da, ali razumem zašto pitate, jer su velike gužve i onda nekad ljudi hoće da... Da, to je zapravo moje pitanje. A ovo sad nešto i više na nivou nekih spekulacija nego što je mnogo ozbiljno pitanje, ali ću vas ipak priupitati budući da se bavite time. Da li istine ima u tome da su neke krvne grupe, pa kažu nulta, da je zaštićenije su osobe koje imaju nultu grupu od recimo, sad ću slagati da li beše A ili B, da su zaista ugroženi? Da, rađene su ispitivanja i u Kini, pa su onda Nemci i Norvežani radili sa ispitivanja tih krvnih grupa i generalno, na primjer, u Nemačkoj populacija je otprilike 43%, na primjer, su ljudi A grupa, 40 i nešto posto su nulta i onda su to poredili i oni su također pronašli stvarno da ljudi koji su A krvna grupa, bilo da je pozitivna ili negativna, da je definitivno imaju veću šansu zaražavanja nego nulta grupa. Još uvek se sam mehanizam i razlog ne zna, ali taj podatak imamo. Ali je moguće zaražavanje, ne i toga kako će biti klinička slika? Da, dobro pitanje. Klinička slika najčešće kod krvne grupe A je lošija. Znači ima potencijal da bude lošija. To može kao kod muškaraca da bude, da kažem, koji izvesno više oboljeva, ili to može da bude, kako da kažem, slučajnost ili ipak to možemo tretirati kao neko pravilo? Nije slučajno. Stvarno su potvrdilo nekoliko grupa. Sad, zašto je to? Pa sad neki kažu naučnici, pa da, i krvna grupa A, recimo, je podložnija, na primjer, dijabetesu i drugim hroničnim bolestima, pa da li sad nešto tu ima nešto, ili je, na primjer, okrvna grupa ima ta anti-A antitela na sebi, jel? I na ćelijama je eritrocita. I da li sad nešto tu imunološki se dešava, to još uvek ne znamo, ali definitivno su na tri strane proveravano i stvarno taj trend postoji. Ali ne možemo mi koji smo nulta grupa baš da se opustimo. Toliko radujete, nemojte. Bolje ne. Maske uvijek nosite i imajte fizičku distancu. Da. Da pogledamo, testiranje na koronavirus je u našoj zemlji besplatno za sve koji imaju simptome, dok se testiranje na lični zahtev naplaćuje 6.000 dinara. Naravno, nedavno je najavljeno da će testiranje biti moguće i u nekim privatnim laboratorijama, ali i privatne klinike još čekaju dozvole za PCR testove u Srbiji. Privatne laboratorije koje budu ispunjavale minimalne zahteve Svetske zdravstvene organizacije moći će da rade PCR testiranja, najavila je pomoćnica direktora Instituta Batut Darija Kisić-Tepavčević. U ovom momentu je 7 privatnih laboratorija podnelo zahtev da radi PCR testiranja i njima će u toku današnjeg dana da bude ovaj set kriterijuma dostavljen. To nisu naši kriterijumi, to su minimalni zahtevi Svetske zdravstvene organizacije i one koje budu to ispunjavale će da budu i više nego dobro došle. Kada je reč o brzim serološkim testovima, Kisić-Tepavčević kaže da su zahtevi daleko manji, te da će privatne laboratorije moći da rade i takva testiranja. Da bi neka laboratorija mogla da radi određenu vrstu testiranja, mora da ispuni makar minimalne zahteve sa aspekta biosigurnosti i biobezbednosti, koja uključuje infektivnost agensa, njegov potencijal da se prenese na laboratorijske radnike, zatim na opštu populaciju, kao i takođe da li postoji neka specifična zaštita u slučaju inficiranja pre svega laboratorijskih radnika. Rekla je da se imajući u vidu visok stepen i infektivnosti i mogućnost prenosa na laboratorijske radnike, zahteva maksimalan stepen predostrožnosti i biosigurnosni nivo 2+ ili 3 sa tačnim setom performansi. Premijerka Srbijana Brnavić kaže da su u svakodnevnoj komunikaciji sa asocijacijom privatnih zdravstvenih ustanova. Stigle su prijave od određenih privatnih laboratorija i za brze serološke testove i za PCR testove. Juče je krizni štab uputio, posebno što se tiče laboratorija za PCR testove, uputio minimalne uslove, minimalne standarde koje laboratorije moraju da poseduju da bi mogli da testiraju i obrađuju testove na COVID-19, zato što je toliko opasan virus, tako da nije samo važno imati samo PCR aparat.
Iz asocijacije privatnih zdravstvenih ustanova koje okuplja oko 60 privatnih zdravstvenih ustanova i praksi, u saopštenju za Prvu televiziju navode da još nisu počeli testiranja. Privatne laboratorije nisu počele da rade serološka testiranja na COVID-19. Razgovaramo sa nadležnim institucijama kako bismo definisali detalje oko otpočinjanja testiranja. U ovom trenutku ne možemo da procenimo koliko će trajati dogovori. Kada budemo definisali načine, obavestit ćemo vas. Privatne laboratorije koje smo kontaktirali nisu želele da se oglašavaju ovim povodom. Kažu da testiranja još nisu počela, da čekaju odgovore nadležnih i da će tada imati više informacija. Prema smernicama vodiča Svetske zdravstvene organizacije za biobezbednost i biosigurnost, potrebno je da laboratorija posjeduje određeni biosigurnosni nivo, da rad u laboratoriji mora biti organizovan tako da ne dođe do kontaminacije prostora. Postoje i uslovi koji se odnose na osoblje koje radi u laboratoriji kako se ne bi inficiralo, jer ne postoji imunoprofilaksa, niti specifična terapija koja bi se koristila u cilju sigurnog izlečenja u slučaju laboratorijskog incidenta. E sad, mi smo negde čuli malo pre da nemamo jasan odgovor, ali budući da i vi dolazite iz privatne laboratorije, ja bih vas ipak priupitala gde se trenutno nalazimo sa tom informacijom i idejom da bi mogle privatne laboratorije da se uključe u rad ovih... Ja mislim da je taj poziv da privatne laboratorije rade ovo testiranje, mislim da je i potreban, jer postaje sve više i više ljudi koji žele da se testiraju. Naša laboratorija Beolab posjeduje sve što se tiče i akreditaciju i opremu vrhunsku i imamo i radnike koji, znači, kadar koji to visoko je kvalitetan i zna to da radi i spremni smo. Samo treba da dobijemo zeleno svetlo od države, odnosno od Ministarstva zdravlja, da je to u redu. Ili bilo priče da će početi, pa je onda bilo nekog demanta iz Ministarstva zdravlja da ipak ne treba. I onda se tu zaustavilo. Mi ne želimo da krenemo u tako nešto, naravno, dok ne dobijemo zvaničnu potvrdu Ministarstva zdravlja. Onog trenutka kada budemo dobili, sa radošću ćemo da počnemo. Želimo našim pacijentima da pružimo najbolje mogući, da kažem, i servis i kvalitet. Tako da što se toga tiče, mi to svi željno iščekujemo, ali prosto neki redovi će se smanjiti. Kad smo već kod nekih statističkih podataka, moram da kažem i prema najnovim podacima, u posljednje 24 sata novo zaraženih je 389. U ovom trenutku ne znam koliko je tačno testiran i od koliko testiran. Nažalost, preminule su devet osoba, a na respiratorima je 187 osoba. Ovo su brojke koje nema šta ni da prokomentarišemo. Izvesno je da epidemiološka situacija nije onako kako bismo želeli da jeste. Ali ja ću vas sada nekako vratiti na jedan deo priče, da kažem, pre nego što se desi. Šta možemo da učinimo, naravno, pored toga što se podrazumeva da nosimo maske, da održavamo distancu, da higijena bude na onom nivou propisanom kojom su nam rekli, ali šta je to što još možemo preventivno da činimo? Pa moramo, kao što moramo tu higijenu ruku, tako i higijena iznutra. Znači, mislim da je tu jako važno da imamo pravilnu zdravu ishranu, da pomognemo sebi i sa nekom suplementacijom, dijetetskim suplementima, apsolutno da. Ja sam se evo baš onako prijatno iznenadila kada sam čula da lekari bolesnicima koji su inficirani od ovog virusa i itekako predlažu C vitamin, cink, D vitamin. To uopšte nije slučajno. Studije su stvarno i sad neke novije pokazale da ta suplementacija tim, recimo, vitaminima stvarno može da pomogne u odbrani od virusa, tako da to nije ništa meni novo, ali mi je drago da lekari to prepoznaju i jedna od terapija čak bolesnicima i u bolnicama je upravo ova vitaminska terapija. Što se tiče... Sada ću vas zadržati kod ovih pomenutih vitamina. Sada oni zaista već neko vreme pominju se kao, svemo li mi sada na svoju ruku, svako od nas, da uzme određenu dozu tih vitamina ili ipak to ne bi trebalo tako da funkcioniše?
Pa generalno ja nisam za onu varijantu da na pamet se suplementiramo. Ja uvek smatram da svako treba da proveri svoje neko zdravstveno stanje, neke status nutritivne i tako dalje pre nego što počne sa bilo kakvom suplementacijom, ali ono najosnovnije, ako to ne uradimo, možemo uzeti one doze koje su dnevne preporučene, ne mogu ništa da škode. Kad je u pitanju C vitamin, tu nema mnogo problema, zato što je to hidrosolubilan vitamin, znači vitamin koji se rastvara u vodi i samim tim nije toksičan. Ako se uzme malo veće dozi, to će se izbaciti putem urina. Što se tiče D vitamina, to ne bi bilo loše iskontrolisati taj neki status trenutni, na osnovu koga onda može čovek da uzima vitamin D i nakon 2-3 meseca ponovo da ponovi analizu, jer ne želimo da se predoziramo, naravno. E sad, koje su to dnevne potrebe? Otprilike, ako neko ima normalan, da kažem, koncentraciju vitamina D, onda je 400 internacionalnih jedinica sasvim dovoljno dnevno da se unosi. Ako je neko deficitaran, onda je to od 1000 do 5000 internacionalnih jedinica dnevno, sve zavisi. Tako da taj deo mislim da treba proveriti. A u ovom periodu kada je sunce, ali koliko smo shvatili, zapravo sunce je glavni izvor vitamina D. Jeste, u suštini jeste, ali znate šta, ljudi dobro, lepo je, treba da izlaze napolje, ja apsolutno se slažem. Sad ljudi opet i beže od sunca zbog nekih drugih razloga, ali barem neki deo tela da bude malo na suncu 20 minuta, 30 minuta dnevno ne bi bilo loše. Ali upravo zato i kažem, treba proveriti prvo status, prosto da vidimo. U letnjem periodu činjenica jeste da se daju neke manje doze nego zimi, čak se i pauzira leti, ali ajde da kažemo, ne znate početno da li ste u deficitu ili niste, ne želite da budete u deficitu, jer je vitamin D ne samo da je važan za kosti, jako je važan za imunitet. Znači, to što se tiče vitamina D. Što se tiče cinka, opet to je neka preporučena doza 10 do 15 miligrama, ne znam, vitamin C 500 do 1000 bi ja predložila u ovoj sad situaciji da se spremimo za, ne daj Bože, ako bolimo. Čak i B kompleks vitamini nije loše uzimati kao neku potporu i to bi ono nešto od najosnovnijeg bilo to. Sve preko toga trebalo bi ipak otići kod lekara koji će koji će moći, naravno, na osnovu i neke anamneze i uopšte zdravstvenog stanja. I kod hroničara je to opet drugačije, kod ljudi koji imaju hronične bolesti. E sad, kada ste nam dolazili pre par meseci, tada ste nam rekli da jedemo kiseli kupus, da sam zapamtila. E sada se promenila sezona, nažalost situacija je ostala ista, nema ako ne i gora, ali nema kiselog kupusa. Da. Šta je sada predlog? To sam rekla da fermentisana hrana je dobra, jasno, zato što sadrži prirodne probiotike. Probiotici su ključni za imunitet, zato što su creva centar, da kažem, imuniteta, zato što tu je najviše imunoloških ćelija cirkuliše u crevnom traktu i zato što je crevni trakt najveći organ između koji nas deli između spoljašnje i unutrašnje sredine, pa samim tim mikrobiom creva je jako važan da bude u nekoj ravnoteži za dobar imunitet. Što se tiče drugih proizvoda, drugi fermentisani proizvodi, kiselo mleko je dobro, zatim treba jesti hranu koja hrani te dobre bakterije, znači to je isto ključno. To su vlaknasta hrana, ne znam, zeleno povrće. Sad šta je vlaknasta hrana? Znači, znam da vam postoje neka pitanja koje su vama absurdali. Vlaknasta hrana je u stvari hrana koja ima ta dijetetska vlakna u sebi. To je znači puno zrno nečega. Da li će sad to biti integralni pirinač, da će to sad biti integralni neki hleb ražani, na primjer. Onda vlakna ima dijetetskih i u povrću i u voću. Zeleno povrće, zatim pa čak i mahunarke imaju svoje vlakna. Voće ima puno vlakana. Znači to je sve hrana koja je u stvari hrana za vaše bakterije, zanim tim, a da ne govorim da ona sadrži i druge antioksidanse i bitne nutrijente koji su važni za imunitet. Tako da toga treba jesti, da kažem, i na tanjiru treba da budu razne boje zastupljene. To je isto nešto što je jako važno. Što više boja, to je bolje. E sada smo u zahvalnoj situaciji da imamo dosta i voća i povrća i da neke stvari tek stižu. Šta tu ima nešto čemu bi trebalo dati prednost? Mislite od voća i povrća koje trenutno imamo? Ili je popriča? Pa ja mislim da je, pa pazite, da, u principu, da, svako voće je zdravo, ali, na primjer, kod ljudi koji imaju probleme sa regulacijom šećera u krvi ili kod možda gojaznih, voće sa nižim glikemijskim indeksom, znači sa voćem koji sadrži, da kažem, manje šećera, je izbor. Naprimjer, to su ovo bobičavo voće, znači maline, kupine, borovnice. To je izbor za njih. Čak je i jabuka dobra, ne znam, kivi i tako, to je u redu. Grožđe, lubenica možda nisu izbor za
da tu grupu ljudi. Aha. A generalno, ako ste zdravi, nemate drugih zdravstvenih problema, onda treba razno voće, sezonsko, uvek je bolje uzimati u sezoni voće nego sad možemo to, jel? Zim je druga priča. E sad, slatkiši, da li je u... Sad, mislim da se pričamo nekako, kako bih rekla, u novim normalnim okolnostima, jer sada živimo sa ovim virusom i po svoj prilici izvesno vreme, pa tako kada pričamo, zapravo pričamo o nečemu što ima veze i nema sa virusom, jer prosto moramo živeti zdravo, to je ono što trebamo sebi da priuštimo koliko god možemo. Slatkiši, prošli put ste nam rekli da bi ih trebalo izbjegavati. A koja je ta neka mera koja bi, da kažem, smela da se dozvoli sebi? Pa, znate šta, ja kad pričam o slatkišima, ja konkretno mislim na ovu kupovne keksiće i tu konditorsku, da kažem, industriju, na nju mislim. Zato što tu osim šećera, ima jako puno i drugih jako, jako štetnih substanci koji nisu dobre generalno za zdravlje. Tako da, šta treba da jedemo? Osim voća koje je slatko, možemo koristimo med, možemo da pravimo sebi, eto tako, neke poslastice. Ja sam uvijek više za to, ako želite neki slatkiš, da sami kod kuće napravite nego da kupite u prodavnici. Bez obzira što ide šećer i tu. Zato što znate šta ste stavili. A onda umjesto šećera možete imaju i drugi sad, da kažem, prirodni šećeri koje možete koristiti. Napomenula sam, ajde kažemo, med, onda stevija je neka zamena, to je isto iz biljke, onda ksilitol, ne znam, šećer od kokosov šećer. Znači, to je opet bolje nego klasičan bijeli šećer, ako možemo. I onda možete uvijek staviti, na primjer, bananu u kolač, ona daje neku svoju slatkoću. Znači, možete urme da koristite u kolaču da daje neku slatkoću. Ne morate, pa onda manje šećera belog. Na taj način da nekako smanjite koliko možete. I postoje ti zdravi kolače koji su isto jako ukusni, tako da... Kad pominjate te neke štetne sastojke, e sada ne baš štetni sastojci, ali izvesno je štetno, mislim na pesticide koji se koriste da bi, jel, za voće, povrće i takve stvari. Koliko je važno, a nije moguće priuštiti uvek sebi, da to voće i povrće bude organsko porekla? Da. Pošto je skupo, zaista... Da, to jeste problem i mislim da bi organska hrana trebala da bude jeftinija, ali dobro, to je sad druga tema. Treba ga dobro prati. Treba ga dobro prati i držati u vodi neko vreme, pa koliko čovek može. Ali opet, s druge strane, ne možemo, nažalost, da pobegnemo od svih štetnih stvari u kojima živimo. Negde se i telo adaptira, evolucijom se adaptiramo na neke štetne materije. Šta da radimo? Znači, prosto, koliko možemo, možemo. Koliko ne možemo, ne možemo. Ali opet je bolje da to radimo nego da idemo negde i da kupimo neki kolač koji je veštački i tako dalje. Ali tako, složit ćete se. Tako da u tom smislu biramo manje zlo. Eto, to je jedino što mogu da savjetujem sad ovako. E sad, malo pre kad ste pomenuli kisela mlijeka, jogurte, sad prošlo mi je kroz glavu pa se sad setih da vas pitam, to su mlečni proizvodi, ali baš konkretno mlijeko je nekako pre izvjesnog vremena prosto izašlo na loš glas, da kažem. Da. Od preko onog ranije kako smo mi vaspitavani da je to maltene izvor života, a sada već mnogi se odriču mlijeka kao nešto što nije toliko... Da li tu ima istine? Sad ću da vam kažem. Pa, znate što, mnogi ljudi imaju problem sa varenjem mlijeka. Mm-hmm. Znači, to nije ništa čudno. Prirodan, znači, enzim koji razlaže, da kažemo, ajde kažemo, taj mlečni šećer je laktaza, koja je aktivna kod čoveka od otprilike druge godine, treće godine života. Posle toga više nije aktivna. Znači, čovek je stvoren da sisa i posle toga da ništa mlečno nema potrebe da uzima, jednostavno tako je priroda stvorila i sad ima određen broj ljudi, veliki, sve više i više to vidimo, koji stvarno imaju probleme sa mlekom. Kad popiju mleko imaju nadimanje, imaju tegobe, te digestivne i ostalo. I u takvim slučajevima treba izbjegavati apsolutno. A fermentisan proizvod, kao što recimo kiselo mlijeko, obično se lakše vari. Aha. Zato što je fermentisan. I utoliko je lakše se toleriše. Iskreno vam kažem, imam jako puno pacijenata i slučajeva gde su apsolutno imaju problem sa mlijekom, pa ništa od mlijećih proizvoda ne uzimaju i mnogo se bolje osjećaju. I ja mislim da čak možemo i da živimo bez mlijećih proizvoda. Ja sam i za tu prosto to podržavam. Ne mislim da moramo da uzimamo kiselo mlijeko i ostalo. Jogurt je opet problematičan zato što se stavlja dosta skroba u jogurt i mislim da to treba iskreno izbjegavati zato što skrob se stavlja da bi jogurt bio onako
odnosno da bi bio onako kremast. Mm-hmm. I to je problem. A čekaj, bolja opcija je kiselo mlijeko? Pa bolje, zato što se, naravno, ako je prirodan jogurt, pravljen, onda je u redu. Ali ovo industrijski, govorim da stavljaju dosta skroba. A skrob je u stvari, šta je skrob? To je dugačak molekul šećera, isključivo šećer. Tako da to, eto, opet treba izbjegavati. Mislim, to je sad, mogu da pričam. Volite da kažete kuvana hrana, obavezno. Zašto je toliko bitna? Pa domaće, mislim, kad kažem domaće, kuvano, dinstano, zato što jednostavno se bolje i vari i manje su šanse da... Šta je alternativa? To je prženo, ali tako? Alternativa je prženo. Zašto ne prženo? Zato što vi kad pržite, prvo na čemu pržite? U to ulje u kome pržite oksidira sigurno, jer visoka temperatura mu ne godi. I onda unosite opet neke, da kažem, toksine. Tako da u tom smislu nije dobar način obrade termičke. Mnogo je bolje u rerni ili dinstano. Dinstano je praktično kuvano. Tako da, eto, to je možda glavni razlog. U nekom vašem intervjuu sam naišla na podatak gdje ste rekli kako je prosto svi nekako lakše posegnemo za tunom, a da biste vi uvijek preporučili da uzmemo sardinu ili skušu kada već koristimo konzerve. To govorim zato što tuna je velika riba i ona je posljednja u lancu ishrane i ona taloži sve iz mora. Praktično, jer je posljednja u lancu ishrane. Znači sve što ne valja u moru, jer more nije baš toliko čisto, se završava u njenom mesu. Tako da, jedna od stvari opšte poznato je toksični metal živa. I onda u tom smislu ne kažem da ne treba uopšte jesti, ali možda jedan put u dve nedelje. Ne treba to da bude nešto što ćemo jedan puta, dva puta nedeljno jesti. Opet, s druge strane, imamo sardine koje su male ribice, znači na početku lanca ishrane i u tom smislu pune su omega-3 i znači, sadržano je dobre masti. I zdravije su, čistije su jednostavno to. Znači, izabrati sardinu pre nego da, li tunu. Mislim da. E sada, stalno nam govore kako je gojaznost poseban problem ukoliko se oboli od ovog virusa i ukoliko sam shvatila i ukoliko se dođe do respiratora, tek je tada opasno. E, s druge strane, svi kažu nije ni vreme za dijete, da prosto ne treba na taj način stresirati organizam. Kako tu naći meru? Da, kod gojaznih, to što da samo napomenem, jeste veliki problem. Oni su u najvećem, da kažem, riziku. Ne samo zato što su gojazni, sama gojaznost i to stanje organizma, već čovjek koji je gojazan ima u sebi, da kažem, već neko zapaljensko stanje. Znači, imunitet je isto pitanje kakav je kod takvih ljudi, a vrlo često je povezana gojaznost sa dijabetesom, tako da u tom smislu, naravno, da su oni u mnogo većem riziku. Ne treba držati dijete rigorozne. Znači, vi ste me pitali pre emisije, ona dijeta autofagija, to je praktično izgladnjivanje. Opet ta dijeta se koristi u medicinske svrhe kod nekih onkoloških pacijenata sa neurodegenerativnim bolestima gdje gladovanje može da obnovi neke ćelije. Ajde, tako da kažem. Pojasnimo za gledalce, to je ono što je Đoković pomenuo, pa je onda odmah postao hit. To je nekoliko desetina sati se ne jede, je li tako? Znate šta, pa sad imate sad razne, imate da ne jedete ceo dan, pa sve zavisi od te neke, kao i da kažemo, terapije. Ali sami ljudi to ne smeju da primenjuju. Drugo je ono gladovanje noćno. Znate, da ne večerate posle 6, pa ujutru da jedete tek u 9. To je odlično. To je taj kao intermittent fasting. Jeste čuli to? To je isprekidano kao, kako se zove, prevedite mi, molim. Razumeli smo se u svakom slučaju. Isprekidan post. To je drugo. To je dobro da odmori malo i želudac i stomak i sve i da prosto zbog lučenja insulina i ostalo. Ali ta autofagija dijeta nekad uključuje bukvalno gladovanje ceo dan ili na vodi da ste i to. To je već po meni opasno. To ne sme čovjek da radi sam. Tu može imunitet dosta da strada. Tako da nisam za te dijete. A opet, kad kažemo da treba da izgubimo kilograme, ne mislim da treba da idete na neku rigoroznu dijetu, nego samo pravilna, čovjek ako samo primeni pravilnu ishranu, automatski će početi da gubi kilograme. Tu nema govora. Znači, nema dalje gojenja. Razumete? Tako da... Još nešto, kada smo pomenuli Novaka Đokovića, prosto on je zaista uzor svim ljudima s ovih prostora, boga mi i šire, i ono što on izgovori, svi nekako po inerciji smatramo da tako treba, pa tako je
postala i netolerancija na gluten, ili stvari, nisam sigurna da li je to netolerancija, ali prosto počeli smo da izbacujemo gluten od momenta kada smo saznali da on tako, da je njegov jelovnik bez glutena. Taj gluten, on jeste nešto što, kako bih rekla, otežava funkcionisanje. Redamo nismo ni znali da... Jeste, to što je slučaj Novaka, to je stvarno istina. Znači, stvarno su ispitivanja razna. Sad sam baš bila pre ove korone na jednom simpozijumu gastroenterologa ovde u Beogradu, pedijatrijski gastroenterologa, gde smo slušali jedno predavanje koje je potvrdilo ono što ja već pričam poslednjih, da kažem, ajde 12 godina, a to je da definitivno konzumiranje glutena, znači kada pojedemo pšenicu, dokazano je da manje više svi reaguju na tu pšenicu. Neko manje, neko više. Oni su testirali propustivost creva. Da sad ne ulazimo primetili da kada pojedemo gluten, da manje više svakome postanu malkice propustiva creva, pa sad oni koji to tolerišu, ok, se brzo to se vrati u normalu, onda imate one koji tri dana je loše posle glutena, imate one koji je tri nedelje loše posle glutena i ostalo. I u stvari pokazalo se da definitivno gluten utiče na creva na neki način. A zašto? Zato što seme, odnosno sama pšenica, sredina pšenice mnogo sad više sadrži glutena nego nekad. Nekad je pšenica bila mnogo sitnija. I onda ona opna u odnosu na unutrašnji deo je bila bolje, taj odnos je bio, da tako kažem. Sada glutena mnogo više ima unutra. I to je posledica svih prskanja koji smo... Da, druga vrsta pšenice da prehrani celu zemaljsku kuglu i ostalo. Ali u stvari, ljudi su sve više i više postali, to je ta neka senzitivnost. Ali mi ne pričamo ovde o celijaki, to je bolest. Da, jasno. Pričamo o toj nekoj blagoj senzitivnosti. I prosto ljudi se vrlo često osjećaju bolje samo da izbace pšenicu, ne mora uopšte gluten, nego pšenica najviše pravi problem. A gde je zapravo pšenica? Gde ima glutena? Da. Glutena ima u pšenici, u ražu i ječmu. A u proizvodima? Svim koji sadrže pšenicu, ječem i raž. Znači praktično... Skoro sve. Pa, znate što, imate puno i testenine na bazi pirinča, na bazi kukuruza, na bazi heljde, razumete, koje ne sadrže gluten. Tako da ima dosta dobrih alternativa i čak mislim da su te druge žitarice koje ne sadrže gluten jako nutritivne, pune minerala i uopšte nećete ništa izgubiti ako primetite da vam smeta gluten i ako prestanete da ga jedete, nećete ništa izgubiti, to ću da kažem. I još bih vas pitala i za alkohol. Opet kažem, pričamo o situaciji u kojoj jesmo, ali je to sada naša realnost i živimo sa ovim. Alkohol ste rekli ne, ali niste isključili neku čašu vina, kao čak ste to rekli kao poželjno. Pa znate šta, ne možemo se u svemu ograničavati. Znači, prvo sama činjenica, ova epidemija, pandemija, ljudi su mnogo psihički opterećeni. Se slažete da je dosta ljudi psihički ozbiljno opterećeno zbog cijele ove situacije koja se događa na svetskom nivou. Ne možete da putujete, ne znate da će deca krenuti u školu u septembru. Znači, stalno se neke informacije dobijate i u stvari ljudi su u hroničnom stresu. I sad ako im kažete da ne mogu ni čašu nečega da popiju, naravno da ja mislim da treba sve umereno i da ako vam prija ta čaša crvenog ili belog vina ili nečega, da treba da čovjek to popije uz neku hranu koju uživa. Zašto da ne? Svako preterivanje nije dobro, ali ponekad je sasvim u redu. Barem za psihu, a ako smo u glavi mirni i nekako staloženi, imunitet će nam biti bolje, to je sigurno. Pre nego što vam se zahvalim, kao medicinskog radnika, da vas pitam kako ste zadovoljni, koliko poštuju sugrađani mere, koliko nosimo ili radimo ono što nam je preporučeno. Znate šta, sada u odnosu kako je bilo u prošlom talasu, da kažem, definitivno primećujem da su manje više jako, maltene svi imaju neke maske, da li napolju, da li ih drže u ruci ili na licu, ali mislim da sve više ljudi to primenjuju i mislim da to treba da bude, mislim, apsolutno treba svi da poštujemo, čak i ako se uvedu neke mere kazni, ja sam totalno za to, da obavezno bude nošenje unutra, tako da to je
to je nešto što moramo, to je deo našeg života, naše realnosti. Doktorka, ja vam se puno zahvaljujem na, pre svega na ovim korisnim informacijama koje ste nam preneli. Pa da se vidimo, ja se nadam da se vidimo jednom da pričamo, da preskočimo onaj prvi deo antitela i da pričamo samo o ishrani. O zdravom životu. Da, o zdravom životu, valjda ćemo doći. Hvala vam puno. Pre nego što se pozdravimo, ja ću još jednom da vam ponovim ove poslednje podatke, da je u poslednje 24 sata 389 novo zaraženih i da su nažalost preminule 9 osoba, a da je na respiratorima 187 osoba. Mnogo više informacije vi ćete dobiti u vestima koje počinju u 16 sati i mi se vidimo sutra. Prijetno.